Dobar dan, dragi gledaoci, i dobrodošli u moju kuću. A sada ću da vam pokažem šta se sve u njoj nalazi. Idemo unutra. Kao što vidite, čim uđete u kuću, odmah na sred sobe se nalazi ogromna fontana, u kojoj ja često volim da perem noge. Ovde me niko ne vidi. Ovo je Šoks. A ovo je Stevie. A ovo je samo bara lave. To je otprilike to za prizemlje, a sad idemo napolje. Ovo je moje dvorište! Nije nešto posebno, ali je moje ipak. A sada idemo na sprat. Ej bre, čekaj mene! Evo, ovo vam je sprat. Ovo su moji trofeji. Lično sam ih sve zaklao. A pazi ti ovaj spektakl. Vidi ovo, vidi ovo. Opala! Ovo ovdje je ulaz u moju sobu. Ajde da vidimo šta ima unutra. Kao što vidite, ja spavam na 3 kreveta. Na mig. Sigurno se pitate zašto ovdje vise vrata na zidu. To je zato što ja jednostavno kroz njih ne mogu da prođem. To je to za moju sobu. Ne obazirajte se na ove slike, iza njih nema ništa. Idemo sada na terasu. Alo bre, rekao sam da nema ništa iza slika. Dolazi ovamo bre. A ovo je moja predivna terasa, sa koje ja imam božanstven pogled. Zar nije predivan? Okej, to bi bilo to za sprat. Aj sad idemo na krov. Ptičja perspektiva! Tako. Aj se malo odmakni samo. Mislim da je to dovoljno! To bi bilo sve. Aj sada, pičite kući. Pozdrav. Alo bre, jesam rekao da beješ kući, aj čao! Mrš kući!